One on One. Ćao, ja sam Edita, vi gledate moj One on One, a sada ću odgovarati na pitanja. One on One. Jasmina, pri VV233, kako si došla na ideju da postaneš pevačica? Pa ne znam, od malena sam imala taj moment. Nisam se zamišljala ni u čemu drugom, tako da sam samo išla ka svom cilju i nekako je samo to došlo kao posljedica mojih želja. Ana Ljubisavljević, tvoj najveći blam? Pa da, definitivno kad sam nastupala sa etiketom. U haljinu sam kupila i nisam skinula etiketu i bukvalno sam imala celu noć pozadi ogromnu etiketu koja je visela. Eto to. Psihovila, pozdrav za Psihovilu. Navedi neku svoju toksičnu osobinu. Uf, imam ih dosta. Živčanluk. Nekad sam u problemu sa strpljenjem, to jest nemam ga. I umem da budem dosta negativna. Edita Radinović, ovo sam sama ja postavila. Šta najviše ceniš kod čoveka? Zato što bih voljela da se stvarno to onako malo više ceni kod ljudi. A to je definitivno empatija. To fali ljudima. Znači, cenim najviše kada neko ima osjećaj za drugog čoveka. Ali stvaran, a ne onaj kao da ispoštuješ samo. Jerolimov Nada. Aha, pozdrav za Nadu. Da možeš biti neka druga poznata osoba jedan dan, koja bi bila? Justin Bieber. Ok, idemo dalje. Ovo je samo meni bilo smešno. Ayla Kuki, da li postoji šansa da te gledamo u žiriju u IDJ show, na primjer, sledeće godine? Naravno, da spreme dobar budžet i ja ću biti najbolja šamanka. Šamanka, bože. Možda su rekli šamanka. Ja ne... Au, jel veruješ ti šta sam ja rada? Au, ovo je bukvalno ne verujem. Znači, bila bi sigurno kad bi se dobar budžet spremio, ozbiljno dobar mentor. Edita Kraljica 2, pozdrav za fan stranicu. Da li na albumu ima više balade ili bržih pesama? E, to me još niko nije pitao, a definitivno više na albumu ima balada. Da, da. Karti Helena, zašto baš sa Sergejem Pajićem hoćeš da snimiš duet? E, pa, zato što smo mnogo puta pričali o tome godinama unazad i stvarno sam ono prepoznala i kod njega kao i kod mnogih drugih potencijal i mislim da njegovo vreme tek dolazi i sviđa mi se borba i njegov način neodustajanja i vere u sebe, zato što ono, mislim da su njega malo onako tretirali kako ne treba. Ne znam, to je neki moj utisak da on... I saosećam se s njim, to je to. To je ono što ja osjećam kod mene. To je bilo i kod mene dok se nisam izborila za sebe. Tako da, smatram da je izuzetno talentovan. Mnogo voli muziku. Edita Kuac 2, pozdrav za stranicu. Da li si ostvarila sve ono što si sanjala kao mala? Idem dobrim putem, zadovoljna sam sa svime što sam do sada ostvarila, ali definitivno nisam sve ostvarila. Ali... Ni normalno je da nisam, mislim, šta znam, još sam vrlo mala. Nađa Simić 5. Da li si zaljubljena i imaš li momka? Nisam i nemam. Maša Ćurčić 99. Da li i dalje veruješ u ljubav? Naravno da verujem i dalje u ljubav. Ovo je bio moj One on One. Vidimo se neki sledeći put. Like, share i subscribe. One on one.